ovo je definitivno biser koji će se prepričavati. Ovaj lapsus, pa vidjet ćemo sigurno na društvenim mrežama. Ali hajde da pogledamo još što se dešavalo sa Markom Markovićem. Nakon toga vidjet ćemo i priloge koji se tiču matore i devojaka koje se tu vrzmaju oko nje. Hajmo prvo da imamo što je bilo sa Markom. Pa ništa, to je bilo juče pred emisiju, posljednja dva ova... Dugmetanca. Lepo si ga, ovako si ga uhvatila, jel' tako? Pa jesam, nije loš. Nije loš? Nije loš. Nije onako kao da ga boli, da svrati kad stigne i slično, nego i dobro jutro poljubi me, pa za laku noć me poljubi, pa me zagrli. S mene tiče, ne moramo da budemo zajedno. Imate poljubim sam, da se čini. Ajde, gospodine. Htjela sam da kažem pi, ali znam da bi se me ljutio. Bože, ja nisam mogla da verim da je toliko dobro. Neiskvareno. Ne ljubite se tebe. Da već kao nisi, ne, dobro, nisi još. Naravno da ne. Ne znam što da kažemo, cirkus. Pa dobro, cirkus. Cirkus. Ivana, sam ja tebe uzela ulaznicu za cirkus. Jeste. Od mene. Dobro, dobrodošli. Dobro, cenili su odlično. Bolje te našli. Ja stvarno na to ne mogu da budem ljubomorna, jer sam znam ko je ona i kako je pašta prijela. To je Benija. Eno ti, jel te pogledala? Ko? Maja, pa si zbog toga se sklonio. Ajde, idi, ne biti. Ja rekoh, Maja čeka da zabode go kad bude potrebno i to je to. Ali nemoj da udariš stativu, Majo. Zorica, on nikad prođe jedno pored drugog. Vidim, gori. On se izgubi sam. Gori. Ona, mislim, onako ona, Maja. Ne, o Maja. Njemu nije dobro. A ti si najsrećniji kad sreteš Maju. Marko, hoćeš nam reći ili Majo, hoćete reći za drugarima, Taršija, šta ste rekli jedno drugom u šteku ili nećete? Ja... Ne morate, ali... Iskren sad da budem, ja se ne sjećam. Ne sjećaš? Ne sjećam se, stvarno, jel? Ništa emotivno, u smislu nas dvoje to, ali neka sprdnja je bila sad šta je tačno. Možda Marko proradi ovaj... Šta je bilo? Ujme, ne, iskreno. Ne mogu, ne mogu... Šta se smiješ? Stvarno te pitam. Ja se stalno smiješ. Ne smiješ se stalno. Tvoj trag svuda ostane, ovaj. Da. Kako na duši, tako i na telu. Ti pričam da si bolestan, razumiješ? Ja tebe obožavam. Ti si meni hit. Ti si meni hit, majke mi. Lako, a samo tako i treba. Kako? Ovako. Kako? Ovo što radiš. Ja? Nema vezi, lesi se, vraći kući kao tad. Malo prije kaže kao na kraju, što me ne tera s mom sa njom, a na lajvu kaže kao definitivno je kraj. Ajde, molim te. Ne, ne, onda lepo uzmeš sad polako da iškuliraš i pusti. Vidi, skupiš ti dobro iskustvo, samo da li ćeš ti uspjeti da podneseš taj pritisak, to je pitanje. Može lagano. A? Lagano. Misliš? Sam nije jasno ovdje da ja otvoreno plačem za dečkom koji mi se sviđa i nije mi dobro ovdje, a vi me sad spajate sa nekim... Sa Jočom te spajam. Naprimjer, da si ti bila u izolaciji i da je Jočom spajam. Opet, sa tvoje strane je skroz bez veze da kažeš tako nešto. A koliko stvari si ti bez veze nekako sve na ovdje? Čekate krevet, ništa ne brinu. Čekate krevet, ništa ne brinu. Ja ću, ma ne, da mu se ugrim. Šta će ti spremim, šta voliš? Salat. Tvoj salat. Slavnic. Ali ne smiri kao komunicira sa mnom. Ja ću dođem očima i ćemo da pričamo. Znam, on je jako čudan dečko. On jedino što je eto nama pokazao je da sam
samo zna da se nasmije i da spusti glavu, a nikako da se nešto konkretno izjasni što se tiče situacije u kojoj se nalazi. Dobro, zašto si stala sad ovako? Zato što me srcu bliža. Ne znam, svi su stojali ovdje, pa ću ja da stanem. Pa većina njih je dolazila tu, tako da ja ispoštujem taj. Milice, pa da. Izdaja! Izdaja! Mi imamo tajni zadatak, dogovaramo se, rekli nam ovdje. Nas ma nikdo uzeti. Mislim, nemoj ti da... Nabijem te na... Ona se izborila za svog dečka. Nije. Da, ona se izborila. Kako ti Bojanić, nešto što nekako dođe u dar dobro? Miki, ja neću da budem paćenica kao on. Ovo devojka me izgleda. Koja? Šta misliš? Milica, a? Da. Marko, kao u Boga gleda kad te vidi. Stvarno? Ovako tu. Ovako. Kao mene meni. Dobro, dobro, i kulturan je. Mislim da si igrao sa mnom. Mislim, ne samo sa mnom, nego sa nas tri, koliko nas ima ovdje. Pokuša, Marko, legani. Ali idemo kad napretku. Pa nemam pojma, kad ga pogledam i tako neki njegovi pogledi, meni se vrati opet sve, tako da ovo što si radio, radio si. Više neće moći. Više neće moći. E, da. I kada već pričamo o tim nekim...